Kako je proteklo snimanje igrano-dokumentarnog filma Krvavi marš i kakve impresije sa premijere donose ljudi koji su radili na ovom projektu, saznaćemo vrlo brzo. Moji gosti je Stevan Marinković i Darko Pavlović. Dobar dan, dobrodošli u nedeljno popodne. Dobro vas našli. Kada su počele pripreme, koliko je trajalo sve oko priprema i snimanja do finalne verzije, odnosno do premijere? Od ideje do projekcije prošlo je skoro 3 godine. Trebalo je proučiti gomilu materijala. Znači, nema knjige u kojoj 3 rečenice o Krvavom maršu, a da to nisam držao u rukama. Onda gomile izjava svedoka koje se nalaze u arhivu i u fondu Subnora u Šapcu. Sve to kad se sabere, onda krećemo na snimanja, na montažu i evo došli smo do premijere koja je bila 27. septembra u sali Šabačkog pozorišta i to je otprilike 3 godine. Kako je izgledalo raditi sa ekipom na terenu? Po nekim fotografijama sam video da ste radili tokom leta kada su temperature bile ono i oko 40 stepeni, ali ste vi onako junački izdržali sve to. Ja sad uskočim, zato što, mislim, na prvo pitanje morao je Steva da odgovori, zato što je on 3 godine u tome, ja sam tek sveže u čitavoj priči, tako što smo negde prošle godine razgovarali i dogovorili se da ja nađem svoje mesto, da dam svoj doprinos u stvaranju ovog filma, ali pravi posao smo započeli, bar sa moje strane, negde u julu ove godine, kada smo krenuli da postavljamo materijal u računaru, kako bi to trebalo da izgleda, da izdvajamo delove sagovornika i da planiramo zapravo one igrane momente koji su nam potrebni bili za dramatizaciju delova intervjua, zato što nije bilo na drugi način kako vizuelno predstaviti ono o čemu sagovornici govore, a da opet ne bude čitava priča spakovana kao, ajde da ću reći, anketa. I tu smo prionuli iz prostog razloga zato što postoji jako malo dokumentarnog materijala iz tog perioda. Steva malo zna puno bolje od mene, jer je ono noći i noći provodio po i dane po arhivama i na internetu da pokuša da pronađe materijale, fotografije, video snimke iz tog perioda koje su vezane za Šabac. I uskočili smo u taj moment da treba da smislimo kako da izvedemo dramatizacije, a bile su nam koliko toliko ruke vezane, ne iz razloga naše kreativnosti ili mašte ili potrebe kako hoćemo da uradimo, nego iz prostih materijalnih, tehničkih razloga. Ali uz pomoć prijatelja koji su nam izlazili u susret, koji su uzimali role pred kamerom kao profesionalni glumci, moglo bi se reći, mi smo tokom leta i poslednje snimanje smo imali negde početkom septembra, ako se ja ne varam, mi smo završili sve te dramatizacije, s tim da smo, kažem, parcijalno radili. Film je napredovo. Kako je napredovo, mi smo onda uskakali u pojedine delove da ih dosnimavamo i da ih onda ubacujemo. Tako da smo imali jednu, pa da kažem, vrlo interesantnu metodologiju montaže celog filma. Bilo je zanimljivo. Mislim, ja sam uživao, imali smo kao starski hač, Mirko i Slavko, mislim, Tom i Jerry. No, ne toliko kao Tom i Jerry. Ono bilo je komentara kao vidim da ste se lepo zabavljali dok ste snimali. Mislim, činjenica da jesmo, kao u tome možda i najbolja stvar. Radili smo ono što znamo da radimo. I što volimo da radimo. I što volimo da radimo. I to dvoje kad se spoji, onda je ono super stvar. Nekako smo zajedno radeći došli do, što je najvažnije kada se radi u paru, do onog momenta zajedničkog jezika kada smo se nadopunjavali. Zapravo, ja nijednog trenutka nisam dovodio u pitanje Stevin deo priče kao autora oko toka priče, oko momenta koji se tiču načina prikazivanja zapravo i tih nekih detalja, a opet s druge strane ja sam imao slobodu koja se tiče estetike i dinamike. I onda znali smo po sat i po 2 sata da diskutujemo o scenama koje traju 4-5 sekundi.
ali samo na taj način smo dolazili zapravo do onoga što se ispostavilo kao najbolje. Odakle ideja uopšte za igrano-dokumentarni film? Pa, posle filma Šabački jevreji, koji je prikazan 2011. tražio sam novu temu. I mislio sam da ta nova tema bude film 1941. Onda sam krenuo istraživanje i shvatio da bi to za moje mogućnosti, za moj kapacitet, tehnički najpre, bilo preterano. To je već za neku veliku produkciju ili za neku veliku televiziju tipa RTS i sl. Onda sam odlučio da skratim. Ajde, jedan segment iste 41. to je Krvavi marš. To je jedan tragičan događaj u istoriji grada Šapca. Na sreću nije ispao tragičan koliko je mogao da bude tragičan. Mislim, po broju žrtava. I druga stvar, moj deda i njegov brat su učestvovali u Krvavom maršu i mislio sam da malo otkrijem i saznam neke nove detalje o tome. Tako da, eto, ušao sam u tu priču i zaglavio se potpuno 3 godine. Mislio sam da, ajde, kao ovo, radit ću pola sata, film nije važno. Na kraju je došlo do 2 sata. Koje su lokacije korišćene za snimanje? Pa najviše za igrane scene smo koristili lokacije u Šapcu, znači to je otprilike Stari most i deo oko Save, i koristili smo Klenak i Mišar. I hvala puno meštanima Klenka najpre i meštanima Mišara koji su nam stvarno pomogli maksimalno, i žao mi je što nismo imali više sredstava da možda i produžimo još snimanje, jer stvarno u Klenku pola sela je bilo spremno da učestvuje, da dobrovoljno nam pomogne. Kakvi su komentari bili nakon premijere u Šabačkom pozorištu? Ljudi koji su pogledali? Pa, znate šta, ono, mislim da je prva reakcija bio šok. I znam da jedan prijatelj mi rekao da on do kuće sa suprugom nije reči progovorio. I tek sutradan su počeli da pričaju, kaže, strašno. Njega je pogodilo to u Hrtkovcima što se dešavalo, šta su Šapčani pretrpeli od meštana u tadašnjim Hrtkovcima. Uglavnom, posle dan, dva kreću komentari i svi su pozitivni. Svi hvale film. Sad, nadam se da stvarno misle tako je. Darko, pomenuo se da su neke scene snimane već u septembru, a već krajem septembra ste imali i premijeru. Dan i noći provedeni vjerojatno u montaži da bi film ugledao svetlost dana ovako pred kraj prošlog meseca. Bilo je dan i noć. Jedan deo dana smo provodili zajedno, a jedan deo dana sam morao da ipak prepustim i njegovoj supruzi i deci, ja sam ostao sam pred računarom. Ali imali smo, kažem, zajednički cilj, zajednički gol koji smo hteli da postavimo. Imali smo minimum koji je bio dobrano, zacrtano od trenutka kad smo prvi put razgovarali, ispod kojeg nismo hteli da idemo. Jer smo ispravljali detalje koje su bili samo, evo, poslednje veče, koji su bili samo nama vidljivi. Ne znam, koje je verovatno niko od prisutnih u pozorištu tokom premijere ne bi primetio. Ali, ok, to je super da publika bude zadovoljna, ali mi smo išli od toga da budemo mi zadovoljni. Ako smo mi zadovoljni potpuno našim proizvodom, onim što smo uradili, onim što smo rekli, onda publika po defaultu mora biti zadovoljna. Pa i ako ne bude, mi smo radili naš deo najbolje što možemo i onda to povlači da mora doći na nekakvu reakciju, a reakcija je bitna. Sad, da li pozitivna ili negativna, za sad su sve pozitivne reakcije. Ja imam ono kao lakmus papir, često sam koristio prijatelje koji su dolazili kod mene tokom dana, večeri, kad god ja sam bio pred računarom, i kojima sam puštao na par minuta, da kažem, inserte ili neke momente iz filma. I ja sam dobio komentare, pošto su i oni tek videli, ja nikom nisam želao da pustim ceo film pred premijere i nesređen, ko ne dolazi u obzir, nema šta, jedino nas dvojica, svako ko je drugi želao da vidi njihovu rolu odglumljenu neko. To je kao da neko dođe na gradilište i vidi ono stovareno brdo cigli i peska, a očekuje kuću. Pa naravno, sve će to postati kuća i postala je na kraju kuća, koja se ono za sada svim posjetiocima svidela. Stevo, postoji li želja da se ovaj film na neki festival pošalje, da se na taj način plasira? Naravno da postoji želja, ali da krenemo redom. Ono što znam, to je 21. oktobar, projekcija u Klenku.
Meštani Klenka su to zaslužili, malo pre sam objasnio zbog čega. Posle toga pregovaramo, mislim da će to uskoro znati se termini za Novi Sad i Beograd i ono što znam da će biti projekcije u Berlinu, a možda i još u nekoliko gradova u Nemačkoj. Za naše ljude, naravno, tamo koji se okupljaju oko naših klubova i ostalo. Znači, Berlin je siguran do kraja godine. Ono što je nama također poduhvat i što planiramo da uradimo jeste da film dobije prevod. To je ozbiljan tehnički poduhvat. Mislim, kao vreme koje iziskuje i vreme i novac zapravo koje ta vrsta aktivnosti iziskuje. I onda, shodno propozicijama festivala, mi ćemo da i oblikujemo ono što bi im poslali. Tako da nameravamo da ovaj film živi, ne samo da je prikazan u Šapcu 27. i da je to završena priča. Ne. On je nešto što mora da ostane kao jasan svedok vremenu, kao periodika koja nije postojala, nažalost, u našem gradu, vezano za ovaj tragični događaj o kojem se govori tokom celog filma, tako da film se rodio. E sad, još ga malo ljuljamo, pa će da prohode i protrči. Hvala vam što ste bili gosti. Naši gledalci su videli delove tokom ovog razgovora.